Baš me čudi. Pogledajte, na keju nema nikog. Tu ovi komšije mogu da šete. Kakva kreativna tišina. Odavno nisam bio ovde. I ovde trava porasla već. Tišina u zgradama. Bilo je bolje da sam šetao dole. Preporučuje se šetnje pored reke, pored planinskih potoka. Tu ima ozona u Četinarskoj šumi. Evo, to su šetnje koje su onako baš posebno zdrave. Ova sad moja šetnja je više, kako kažu, kardio trening. Ovo je neki ribolovac. Biće za večer. Ima li za večeru? A? Slabo? Biće. Basketaši ih nema. Da li su se ljudi uželeli da vide grad, da šetaju ulicama? Ovo je neverovatno. Gledajte. Kej, gospođe. Ovde šeta. Ova dvojica mi ne deluju da su penzioneri. Tišina. Na terasama nema niko. Ovaj park prazan. A, dole, šta te ljudi? Nigde nikoga. Evo, pogledaj. A to je fin osjećaj. Kad si ponekad sam. Evo. Ali sam baš očekivao da na keju večeras ima ljudi. Eno tamo njih dvoje. Eno ga jedan otuda.